Poslednji dan letovanja u Italiji, u gradu Rimini, vreme je da napravimo neku rekapitulaciju. Italijani vole da kapituliraju. Užas, zaista, šta da vam kažem, hrana u hotelu je bila toliko obimna, toliko je bilo mnogo i čestih obroka da se ja ugojio 5 kilograma. Gde su oni lepi hoteli gde se hraniš na kašicu, gde jedeš čija semenke i gde se vratiš kako i dolikuje sa mora, onako vitak, zgodan, kao ovi prolaznici ovde. Ovde rade na tome da nas sve ugoje, da izgledamo kao Vjerica Radeta kad se vratimo u Srbiju. Prokleti špagetari. Drugo, trebalo je da izađemo iz hotela u 9 ujutru. Znate kad su nas ovi gostoprimljivi Italijani izbacili? U 10:30 ujutru. I na kraju ova plaža ovde se počela, treba da se završi. 7 dana smo ovde, vidite gde kačimo svoju odeću, garderobu, dokumenta, pasoš, novac, jevreji i ostalo. Da li nam je iko išta skinuo odavde i ukrao? Nije. Znate zbog čega nam nisu ukrali apsolutno ništa? Zato što nam nabiju na nos to da znaju da smo sve kupili kod Kineza i da to njima nije dovoljno dobro. Prokleti fašisti, ako smo ih pobedili 1946. I ako moji mama i tata ovo budu gledali, hoću da vam kažem da mi je žao što ste mi kupili i platili ovo letovanje. Nisam zadovoljan. Hoću sledeće nedelje i sledećeg meseca nešto bolje. Isprsite se, rodite pare, baš me briga, ovo ste upropastili. Ništa. Moram da prekinem snimak zato što moram da idem u vodu da se još jednom ispiškim. Ili nešto drugo.